futur prvi ili buduće vreme. Najpre ćemo u tekstu obeležiti glagolske oblike. To su: ćeš zviznuti, ćemo iskočiti, ćeš dočekati, ćeš stati, viknućeš, ću ostaviti. Drugim rečima, obeležili smo predikate u rečenicama. Oni glase: ćeš zviznuti, ćemo iskočiti, ćeš dočekati, ćeš stati, viknućeš, ću ostaviti. Kao što već znaš, vreme vršenja radnje određuje se prema trenutku govorenja. Pošto posle ovih glagolskih oblika možemo upotrebiti reč posle, to znači da se radnja dešava posle trenutka govorenja, odnosno u budućnosti. Glagolski oblik za izricanje radnje koje će se dešavati u budućnosti, odnosno posle trenutka govorenja, na primer ćeš zviznuti, viknućeš, ćemo iskočiti, naziva se futur prvi ili buduće vreme. Svojim oblikom futur prvi takođe otkriva i lice koje vrši radnju. Prepoznavanje lica vršimo tako što pre glagola postavimo pitanje ko. Ćeš zviznuti ti, što znači drugo lice. Ćemo iskočiti mi, prvo lice. Ćete dočekati vi, drugo lice. Viknućeš ti, drugo lice. Ću ostaviti ja, prvo lice. Ovo upućuje na zaključak: svaki glagol u futuru prvom menja se po licima, zato kažemo da je futur prvi lični glagolski oblik. Zapamti, glagolski oblik za izricanje radnje koja će se desiti u vremenu posle trenutka govorenja, na primer ćeš zviznuti, viknućeš, ćemo iskočiti, naziva se futur prvi ili buduće vreme. Svaki glagol u futuru prvom menja se po licima, zato kažemo da je futur prvi lični glagolski oblik.